Jetzt wurde ich von der Schule mit meinem Zivilisten ins Tibre in Dortmund. Prečutiš? Ili odgovoriš, kažeš, a nema razlog uopšte da skačeš. Znam se sveti krastavca. Osoba. Zato što ne dozvolja, mislim, bilo ko takav način obraća. Stvarno. A kad usneš ti kažeš tako što mislim kurca, i kad obi usta ti kažeš? Zato što mene niko u životu nikad nije mogo da kaže da puši kurac. Pogotovo ne takva osoba. Dozvolja bilo ko takav način obraća. Stvarno. Duro.